I pozdrav braćo, dobrodošli u moj novi video. Danas igramo Fortnite Duo Detran, tu smo sa Amarom. Pozdrav Raja. Evo, danas ćemo pokušati da prijeđemo taj Detran. Nadam se da ćemo uspjeti. Ljude, ne odlačimo, ajmo video. Koji ćeš ti stran, ti idite mi tamo. Bajta mi se to nije. Ja sam uspio. Šta je ovo? Evo ga, sad sam tako. Ovo se sviđa. Prvo što je. Oh, yeah. Znači, ljudi, sretan svima, početak škole. Na svakko je jedno. Nisam vidio. Baš sam sad skontao fazom. Mislim da ću ja uspjeti na priču sa prvom. Jer... Nije uspjeti. Jel, ja ovo sa priču. Nemo šov. New game expert. Как ты испортил? Чекай, не можешь испортить, но чекай, да, ты бати скроз на горе и он да само пустишь. Чекаешь, чекаешь. Точно погодишь задний чаш, когда он и он да бати на. Jajde. Hop. Ukorim još jedan. Hop. Pustio. Sad onda tamo nemoj. Evo mi ovak se gledat mađa. Šta je ovo? Ovo je vidjeti. Tu se znači. Evo uspio se. Paz, ne smiješ na to, ali imaš ti. Ne desno.
će sad... Skroz tamo da ide. Aha. Možeš tu uvijek. Ja umalo. Jesi ti prišao taj raz? Malo fali. I... Evo ga. Uspio. Šta je ovdje fali? Ovo malo dođe. Ovo se treba za let sa Beograd, ja mislim. Ovo je malo ozbiljnije, da? Znači ljudi, hvala vam puno na gledanju, mi ćemo sedjeti u sljedećem, do tada ostanite kulo, ostanite pozitivni i vidimo se, pozdrav!